Ćao, ja sam Stefan. Da, Stefan, ako me se uopšte iko seća. Znam da nije bilo klipova preko 3 meseca i dok ih nije bilo, počeo sam da igram Half-Life. Da, baš zanimljivo. U ovom videu sam odlučio da pokrenem Half-Life serijal. A vi, ako imate neku svoju ideju, slobodno napišite, čemu inače služe komentari. Svi uđite na moj Discord server na kojem se uvek možete zabavljati. Također server trenutno ima 2 boosta, što znači da ima neke posebne stvari, link u opisu. Inače, neću vam snimati početak dok sam u vozu jer nije baš zanimljiv za klip. Now arriving at Sector C test labs and control facilities. Ok, ljudi, kao što vidite, stigao sam ovde u Black Mesu. Sada trebam da sačekam da mi ovaj lik otvori vrat. Morning, Mr. Freeman. Looks like you're running late. Ok, otvorio je vrata. Inače, ljudi, ja sam igrao i Half-Life 1 i Half-Life 2, ali ih nisam prešao zato što... Vjerovatno ću obi igrice preći dok budem snimao ovo na YouTube-u, kako ih prelazim. Inače, vjerovatno, mislim nije vjerovatno, 99% sam siguran da svi znate za ovu igricu. Pošto ovo je bukvalno jedna od najlegendarnijih igrica. Okej, ovaj lik ne otvori ova vrata. Okej, okej, neću da slušam ovog lika šta priča, samo ću sve ovde da pokvarim, da pritiskam dugmiće. Inače, to je dobra fora, bio sam saznao za tu foru kad sam se tako šetao i pritiskao je. Idem sada tamo gde treba da se uzme ono delo. Okej, ljudi, sada idem na ono mesto... Gde treba da se uzme to delo, ali pre nego što odem tamo, prvo bi mogao da vidim šta se ovdje dešava. Čekajte, sad će ovdje nešto da pritiskam da umići. Okej. Haha. Bukvalno sam ovom liku pokvario ovu hranu. Okej, mogu ovdje da uzmem ovaj šta god da je ovo. Zašto ovo ne radi? Možda nemam para, ne znam. Inače, ljudi, ako budete želeli, kad pređem ovu igricu, mogu da snimam i Half-Life 2, pošto obožavam obe igrice. Okej, ovo ovdje mogu da uključim. Otvorit ću ovo. Eto, uzeo sam odelo. Mogao bi... A, u stvari, health mi je pun do kraja. Inače, zanimljive su ove animacije kako su napravili da likovi kao mogu da vežu pertu i to. Okej, ovaj lik će sad da mi otvori vrata, da mogu da prođem. Kakve su ova slike ovdje, Black Mesa. Ovdje samo mogu da pročitam Black Mesa, ništa se ne vidi dalje šta piše. Ali nije ni bitno, idemo ovdje. Hello, Gordon Freeman, it's good to see you. Šta li je ovo ovdje, ljudi? Nemam pojma šta je ovo, ali neću ni da diram to.
Uglavnom, samo trebam da odim tamo gdje sam krenuo. Level 3. 0-3. Šta bi to trebalo da znači? O, evo ga, stigao sam do tvoje. Otvori mi ova vrata odmah. Znači, moram da čekam 3 minuta da bi mi otvorili vrata. Šta li je ovo ovdje? Stvarno ne znam šta se ovdje dešava, ali nije ni bitno, ne zanima me, ja samo idem tamo gdje sam krenuo. Okej, ovi će sad da mi otvore ova vrata da mogu više da uđem ovdje. Okej, konačno sam stigao ovdje. Znači, trebalo je kroz milion onih prolaza i svega da prolazim, da otvaram milion vrata. Šta li je ovo na ovom ekranu, brate? Okej, vreme je da upalim ovo. Ljudi, gledajte vi samo kako ovo izgleda. Okej, ljudi, to je to. Vrijeme je da... Šta god da je ovo, da to sad... Gurnem tamo, okej? Ne. Ljudi. Jel vi vidite šta se sada dešava? Samo zato što sam trebao da uradim ovaj eksperiment. Ja stvarno ne znam kako sada nisam umrao, ali i bolje što nisam. Okej, ovdje se sve raspada. Znači, želim da pobegnem odavde. Ne, gdje sam ja to? Kako su ovo zemaljice? Ljudi, bukvalno, čak i kad lampu upalim, sve je još uvijek crno. Okej. Sve je ovdje eksplodiralo. Kao što vidite, ovo ovdje. Ovo ovdje, sve. Bukvalno je sve uništeno. Ako je neko preživao, onda stvarno ne znam koliko imao sreće. O, čekaj, pa ja sam preživao. Okej. Inače, ljudi, do ovog dela igrice znam šta će da se desi, dalje ne znam. Jer nisam teo ni sam sebi da spojujem. Bilo bi mi zanimljivije ovako da igram. Ne znam sad. Trebalo bi da trebam ovdje da idem. Ali ovo je sve polomljeno. Ovo. Izgleda da mogu ipak da prođem. Ovo. Lik je umreo. Barem ovaj jedan lik nije umreo, ako su već svi ostali. Stvarno ne znam kako ja sad nisam umrao. Ovo. Okej, ovaj lik mi je otvorio vrata. Okej, ja neću da prolazim tu da još uvek. Mislim da bi bolje bilo. Ili možda da se sagnem i prođem. Okej, samo se nadam da ovo neće da me ubije. Okej, dobro je, preživio sam. Dobro je, verovatno da nisam čučno, to bi me ubilo. Okej, opet ovaj loading. O, čuje se neki zvuk. Ne znam da li vi čujete, pošto sam dosta smanjio zvuk u igrici, da bi se jačilo, ali...
Čuje se kao neka muzika. O ne. Ovo će da me ubije sad 100%. Da, hoće. Pa šta da radim, nemam sad čime da ga udaram. Nemam moj pajser. Ne. Okej, bukvalno će sve ovo da me ubije. Meni stvarno nije jasno kako sam da sad švrk. O, to je to. Ovo mi je trebalo. Okej, ljudi. Šta se to čuje? Moram i ovo da polomim sve. Nema lifta ovdje više. Izgleda da je lift polomljen. O, šta je ovo, brate? O, treba meni pištolj. Okej, idem ja da se vratim ovdje, odakle sam došao. Samo što je sad sve drugačije, sve je uništeno. Pola ljudi su mrtvi. Sad, ne znam da li moram da idem odmah tamo ili bi mogao prvo ovdje. Tako da, otići ću ja ovdje. Prvo da vidim, mogu li sad ovo da uzmem? A ako trebam da idem ovdje, mogu bi prvo da vidim šta se nalazi tamo. O! Ubit ću ovo čudo. Za malo da mi je to palo na glavu. Malo ću da uzmem health-a. Okej, dobro je. Razbijanje stakla je mnogo bolje uređeno u Half-Life 2. To se odlučno primeti. Neko je ubio ovog. Uzet ću malo health-a. Šta je ovo? Da ne dođe odavde još neki, valjda neće. Valjda neće, da. Je li ovo G-Man? Jes. O! O. Da ubijem ovog lika. Pa koliko metaka treba da crkne više? O, evo nas sad ovdje gdje je voda. Mogu li da otvorim ovo? Ne mogu. Okej. Čekaj. Inače ljudi, to je to od ovog klipa. Ako vam se svidio, obavezno ostavite like i subscribe na mom kanalu. Znam da nije bilo dugo klipova, da, za to sam ja kriv, nisam snimao, eto. A uglavnom, ako vi imate neku ideju, obavezno je napišite u komentarima. Šerujte ovaj kanal prijateljima i ovaj video, da bi mogli da uživaju ovako dobrim videima. Također uđite na moj Discord server. Server trenutno je na boost levelu 1, tako da ima posebne stvari, bukvalno možete svašta raditi na serveru, ima i razne igre i svašta, tako da svi join, link će biti u opisu. Također me zapratite na Instagramu, lajkujte Facebook stranicu ako hoćete. Možete me zapratiti i na Twitteru, čak i ako i Twitter, Facebook, Instagram, sve to uđem, koristim ih na svakih 15 godina, ali nema veze. Ako, ne znam šta da kažem više, bukvalno. To je to, pozdrav.